Ronaldo fans. Ja sam napokon popravio zvuk, mislim dobro me čujete, i u prošla 2 videa sam popravio zvuk, tako da je super. Napokon me dobro čujete. Samo zato što sam, trenutno mi je uključen slušalce i mikrofon, zato me dobro čujete. Igrat ćemo danas Agario. Idemo uzeti figojnice. Ljudi, kupili smo banane, pošto svi rekli da kupim banana skin. A malo šteka, ne znam zašto. Evo ga presalo. Jao! Ja pojedi ga. Ja sam ga pojela, nisam. Daj babice. Daj. Daj. Aj, što? Gdje ćeš? Pojedi ga. To! Napokon smo ga pojeli. Ne. Nema veze, ja snimam. I napokon sam više popravio ovaj prokleti zvuk. Ne. Fuck. Opa. Punjačem. Daj, prestanite me jest. Ovo video će neki 10 minuta, može da traje otprilike. Ajde kreni. Klikni se play. Fuck. Jevate, punjač više. Aj, slučajno sam se prepolovio. Ali nema veze, možda je još bolje, brže ćemo kupiti masu. Jao. Fuck, on shit. Ne. Ja se uvijek u najveći učim. Ste u malog, da učim ja u najveći. Puno mi je stvari model, tako da. I punjač, i sluške, i sve. Aju! Koji sam kretin, nisam stomac prešao. Vidi. Kakav troll. Omega, kako je vučko trollovanak. 5 minuta će trajati video, dobro. Pošto nemam baš vremena, ali izbacit ću još jedan poslije ovog. To. Koji troll? Ne balon. Ne balon. Čaj da odpricnu masu. Juhoj, 99, 98, da odpricnu. Vidi pa pređu. Ne. Evo ga, prešli smo 100, je. Do. Ne. Ne smijete, uvijek se isto zovemo, tako da. Ako vi me vidite, super. Ne zezat. Dobro, izrašće pa se nije spis. Da se spis, ja bi gotov bio. Biješ kuću propala. O, ne. Dobro. Da li ćemo 200 preći? To je već teško.
Ajde, uđi u mene. Kada da radimo no space challenge. Ne. Tu. Znam s tim ita. Ne, fuck lag, nema veze. Idu to, čao.